Isuse, stvarno molimo te da smiriš naše srca, da otvorimo tvoju reč, Bože, ako sveže da nam govoriš. Bože, ja te molim da samo razumemo tvoju reč, šta je tu napisano, Bože, da razumemo šta govoriš. Bože, stvarno, da ja razumem šta govoriš meni i svako posebno da razumeš šta ti imaš da nam kažeš danas. Bože, hvala ti što uvek hoćeš da nam govoriš, Bože, što si tako dobar, Bože, što ti rasvetljuješ stvarno stazu na koji idemo, što tvoja reč jeste lampa našim stopama. Bože, zovemo te u svetli, govori nam, susretni nas, molimo te tvoje ime, Isuse. Amen. Znači, ako se sećate, prošli put smo videli kako smo završili drugu glavu, u suštini smo završili jedan deo u drugoj kraljima, koji je počeo još u prvoj kraljima, Ilijin život. Ilija je odnešen u nebo, nevjerovatan Boži prorok, posebna osoba, Bog je odneo na nebo tako što, kako bi ja volao da odem, tako bi volao i tijela, tako bi volao svako. Da ne okusiš smrt, znaš, nemaš doktora, nemaš lekova, nemaš ništa, nego te Bog uzme, kao Enoha. Hoduje s Bogom i Bog je uzeo na nebo. Mislim, nema bolje od toga, nego da si iz ovog života nekako transformišeš se u nebo, razumiješ, ono, stvarno, super. I glavno, videli smo kako je osoba koja je zamenila njega, Elizej, isto posebna osoba, znači čovjek koji je bio vezan za njega, pošto je to njegov učitelj bio, rabi, kako god, naš prorok, ali glavno kako je bio odnešen u nebo, Elizej je brzo shvatio da sada je, znači, osoba on koji je odgovoran, glavni je odgovoran, znači on će da bude kriv ako nešto nije u redu, on treba donosi odluke, više nema Elizeja, nema više suknje za koje treba se drži, znači na njemu je, po ovim stihovima koji su bili prošli put, pao Ilijin zastor, jel'a? Mi bi rekli, znači, štafeta je predana, Elizej je uzeo štafetu, taj zastor koji je, znači, ne zastor, ne znam kako to predana, znači taj neki što je imao kao pokrivač, kao plašt, kao Superman plašt, na primjer, ili Batman, znači tako nešto, uglavnom, čovjek koji ima Ilija, i sad to je uzeo Elizej na sebe, i uglavnom, nosi se s ovom, videli smo kako je udario po Jordanu, onako u nekoj patnji, onako u molitvi, gde je Bog Ilijin? Kako je udario, Bog je otvorio Jordan, i onda kapirao, Bog Ilijin je s tobom, čoveče. Znači, kako je Bog koristio Iliju, sad Bog hoće da koristi tebe, isto tako. I u realnosti smo videli da, kako budemo proučavali drugu kraljevinu, vidjet ćemo da je Elizej napravio više čuda nego što je Ilija uradio. Dobro, to nije bitno, znaš, što ne računaš nečiju službu, tako da koliko je se s ljudi obratilo i šta je znao, uglavnom samo da znaš da ga je Bog koristio moćno, tako da jeste, Bog hoće da koristi tebe i Bog može da koristi tebe, znaš, više nego što je možda koristio nekoga pre tebe. Možda osobu koja je bio, koja je ulagao u tvoj život, koja te je savjetovao, Bog može tebe da koristi više. Ne? Zato što Isus je tvoj učitelj, realno, Isus je moj učitelj, a Isus je rekao da ne može biti učenik veći od svog učitelja. E sada, hvala Bogu da naš učitelj nije čovek, može da bude tu da ne bude ohrabrenje, ali ti možeš da rasteš još više od svog zemaljskog nekog učitelja, i naš osobe koja je stari Hristin koji ulazi u tebe, zašto stvarno Isus je moj i tvoj učitelj, tako da naš, sedneš pod njegove noge i slušaš što ima ti kaže i učite ceo život. Tako da ja čekam da vidim kako će Bog tebe da koristi, ali hoće ti koristi moćno. Tako da uglavnom smo videli par stvari koje je Bog radio kroz Elizeja, kako je bio u Jerihu i ta voda je bila zagađena i znaš, on je rekao, donesti mi novu posudu i tamo je stavio soj i sipao je to u tu vodu i ta voda se izlečila i zemlja je počela da donosi plode, uglavnom Bog je napravio čudo. Posle toga smo videli, isto kako mu se deca, neki klinci su mu se rugali, kao, dođi, idi gore celo, idi u nebo, celo, ti si, znaš, ili je bio tvoj učitelj koji je bio odnešen u nebo, idi i ti u nebo, ćelavi, kao, nemaš ti nikakvu silu, koji si ti faktor? I on je prokleo i medved došao i ubio ih. Strašno, da? Strašno. Uglavnom, to smo i prošle nedelje, ali volim ove događaje, ozbiljno. Ja volim Bibliju. Znači, nije knjiga ono kao nešto
mični cvetići, razumeš, nego realno moćna knjiga koja opisuje moćne realne događaje ako Bog radi. Učimo od njih. Tako da danas treća glava. Idemo dalje. A Joram, sin Ahabov, zacari se nad Izraelom u Samariji 18. godine carovanja Jozafatova nad Judom i carova 12 godina. Znači, ako sećate, Ahab je bio onaj loš kralj koji je uzeo za ženu Jezabelu. Ako sećate, ona je bila ćerka od kralja sveštenika, koji je bio sveštenik Bala, tako da, mislim, njena ime isto je povezano sa Balom. Odvratna žena, uglavnom, sada, u stvari ne sada, nego smo videli pre, kako je Ohozija, sin njegov, počeo da bude kralj. Međutim, Ohozija, ako sećate, pao sa sprata, kroz rešetu, kaže Biblija, povredio se, htio šta će biti, pa je poslao da pitaju, znači, Belzebuba, isto lažnog boga, šta je s njegovim zdravljem. I onda u suštini Ilija ga ukorio i tako dalje i umro je tako, posle dve godine. E sada, to je Ohozije bio sin Ahabov, Joram, u trećoj glavi prvom stihu, je isto sin Ahabov, znači Joramov brat. Ohozin brat, izvinite. Tako da čisto znaš, pošto ovaj nije imao sina, ali ajde ne komplikujemo, znaš, ako možda nemaš, imaš tu još par listova o kraljevima, tako da uzmi pa pogledaj viš tačno koji kralj je kad vladao. Ono što nam je samo važno da znamo, Joram je sin Ahabov, isto kao što je Ohozija, i vidimo da u isto vreme kad je on vladao u Izraelu, sa druge strane u Judi, je vladao Jozafat. Jozafat je bio čovek, mislim, što više proučujemo njegu, u njemu sve više ga poštujem kao heroja. Znači, bukvalno je tamo u rangu kao gde je David. Biblija kada opisuje njega, kaže da je radio stvari, znači hodio je sa Bogom, tražio je Boga ceo svoj život, kao što je to njegov otac David radio. Kad Biblija upoređuje ga sa Davidom, znači da je ovaj čovjek heroj. I proučavali smo njega, govorili smo o njemu. To je čovjek koji je, ako sećate, išao u borbu, tako što je slavio Boga. I Bog je ispred njih pobio neprijatelja. Inače, sada, ovaj događaj koji ćemo danas da vidimo, hronološki spada ranije. Pre nego se desio taj događaj koji smo pre par nedelja proučavali. Ali ono što hoću da znaš, Joram je s jedne strane, ovo je neki, znaš, sin Ahabov, s druge strane je Jozafat, dobar kralj u Judi. Čitamo dalje. Kaže ovako, i činješe Joram, ovaj kralj koga ćemo danas da posmatramo, u Izraelu što je zlo pred Gospodinom, ali ne kao otac njegov i ne kao mati njegov, znači ne kao Ahab i ne kao Jezabela, jer obori lik Balov koji beš načinio otac njegov. Ali ostao u gresima Jeroboama sina Nabatova, kojima navede na greh Izraela i ne odstupi od njih. Znači ovdje imaš definiciju Jorama, jasno i glasno, da je bio loš kralj. Ne loš kralj, nego da nije hodao po Božem srcu. To nam bi bila govorila. Da je bio čovjek koji je činio zlo pred Bogom. To znači da njegov život nije bio ugodan Bogu. Ali, kaže, nije toliko loš bio kao Ahab i kao Jezabela. Znači, do neke granice je bio malo bolji, mada, u realnosti, to nema puno razlike. Znači, pred Bogom, znači, kao što mi kažemo, greh je greh, jel da? Nije ono kao, ovo je mali greh, bio je radio što je zlo pred Bogom. I Biblija kaže, zato što je oborio lik Balov, to je dobra stvar. Znači, jedna dobra stvar koju je radio, srušio je neki lik Balov koji je Ahab stavio. Jer sad Ahab je stavio dosta Balovih likova, ne znamo o kom se radi specifično. Ono što je dobro, da je ovaj čovjek imao petlje da sruši Balovu statu. Što je nevjerovatno u suštini. Zato što to jeste, zbog Ahaba, Bal je postao jedan od zvaničnih bogova u Izraelu. Tu je Bog, jel da Jave, a tu je i Bal. Zbog Jezabele i zbog Ahaba. Jer sad ovaj čovjek, sin Ahabov, dolazi i ruši to. Biblija kaže, to je dobra stvar.
Super. Ali, kaže dalje, ali, to je treći stih, da je ostao u gresima Jerobomova, sina Nabatova, kojima navede na greh Izraela i ne odstupio od njih. Znači, s jedne strane, dobru stvar što slušao Baalov lik, lažni bog, ali s druge strane, mislim, ostale gomor lažni bogo u Izraelu, nije se promenilo ništa. I kaže Biblija da je ostao da hoda po gresima Jeroboama, sina Nabatova. Ako sjećate, Jeroboam je prvi kralj koji je počeo da vlada u Izraelu. Ako sjećate, posle David, posle Solomona, carstvo se podijelilo na dve strane, Jeroboam je vladao u Judi, i, izvinite, Roboam, a Jeroboam je vladao u Izraelu. E sad, ovaj kralj, ako sjećate ono što je uradio, osjetio je pretnju, osjetio je da gubi vlast. On vlada nad Izraelom, Roboam vlada nad Judom, i tamo gde je Juda, tamo je kovčeg zaveta, tamo je hram. Izraelici idu da slave Boga tamo. I ovaj Jeroboam, ono što je uradio u tom grehu, u toj paranoji što gubi vlast, ostio je, ne mogu da verujem, tamo je naš hram, mi nemamo hram. Svi Izraelici će da odu u Judu, da slave Boga, ja ću izgubiti vlast. Neće biti popularan kralj. Svi će otići kod Roboama. E sad, da ne bi izgubio vlast, da ne bi izgubio ljudstvo, ono što je uradio, postavio je dva teleta, kao lažne bogove, rekao je, to su bogovi koji su vas izveli iz Egipta. To je vaš bog, u stvari. Stavi jedan na donju granicu Izraela, i, mislim, Betlehem, ako se ne varam, nisam siguran, drugi stavi u Dan, skroz na drugu granicu Izraela, da bi svi koji su u Izraelu ostali tamo i ne bi išli u Juda slave Boga. E sada, to je bilo, kaže, to je bio greh. I uglavnom, znaš, to je ono što, kako Biblija definiše ovog čovjeka Jorama, šta nam to govori o njemu? Da je čovjek koji je paranoičan, čovjek koji je spreman da uradi bilo šta da bi sačuvao svoj presto, čovjek koji konstantno gleda u sebe, konstantno naš razmišlja šta drugi misle o njemu, i svi razmišljam, ovo ne mora biti loš kralj, shvataš, prema ljudima. Možda bude dobar kralj, možda i služi dobro, ali poenta zašto i služi nije zbog toga što njima treba pomoć, nego zbog toga što šta će oni misliti o meni. Znači, ovo jako dobro definiše ovog čovjeka, paranoja, i uglavnom, znaš, uzeo je neko je, znaš, to što je Jeroboam napravio te, ta telad, podržava je to. A, to je moj car, doći će ovde i, znaš, tako da srušuje Baala, to je dobra stvar, ali džabe kada ponovo ima tu te teladi i slavi, znači, Izraelci te teladi kao Boga koji ih izveo iz Egipta. Znači, zanimljiva osoba, da, paranoja, znači, osoba koja gleda jako na sebe, vidjet ćemo kako danas proučavamo njega i vidjet ćemo ovaj događaj, vidjet ćemo da stvarno konstantno razmišlja o sebi. Kako je njemu, šta će biti sa njim, znaš, paranoja, kao je Jeroboam. Ja dok čitam, razmišljam o njemu, razmišljam o sebi, normalno, zašto Biblija govori nama, znaš, manje više se zove prošlo, što čitamo događaj je bio davno, ali danas 2011. godine, razmišljam o meni. Znaš, šta, da, šta ako ljudi odu od mene, iz mog života? Šta ako ljudi odu iz tvog života, izgubiš neke tvoje prijatelje, znaš, i ne budeš više popularna osoba kao što si možda bio, znaš, šta znam, kako je ti podneo to, da li to bio poraz za tebe, ili to bilo nešto manje više, nije bitno. Zašto pitam, znaš, zašto govorim o tome? Dobro, sad ovaj možda nije dobar primer, nije bitno, jel da li si popularan, da li nisi popularan, ali problem u životu ovog čoveka, problem u životu ove religije koju on podržava, koja je religija Jeroboama, protiv koje je Bog okrenut, jesu ta teladi, ali srž svega toga nije slavljenje teladi. Srž svega toga je slavljenje osobe. Zato što ovo jeste jedan kult osobe. Ovo je bio kult Jeroboama, da ne ode od njega. Kao što danas postoje mnoge
religiozne, u stvari mnogo političke religije, ja ću da kažem. Postoje religija da bi jedna zemlja imala političko jedinstvo. I koriste religiju da bi spojili, znaš, da bi držali, to je, na primjer, kod nas u državi, u Srbiji, što je jako zanimljivo, kod nas postoji ministarstvo religije. Ministarstvo vera, to je bilo pre. E sad ono što sam primijetio, ne znam kada su promijenili, danas se to zove ministarstvo vere i dijaspore. Ja kada mi mišljam, zašto dijaspore? Znači oni koji su u dijaspori, koji žive u drugim zemljama, treba se spoje oko vere, pravoslavne. Jer ja mi mišljam, ne mogu da vere. Nije jedino mesto u Bibliji da vidiš da je Jeroboam izmislio religiju, da bi religiozno držao ljude kod sebe, politički. Znači, to je kult njegov. To je, on je stavio sebe na presto te religije gde bi ljudi došli da slave tamo da ne odu od njega. Znači, on je centar te religije, kako god izgleda, to izgleda da je hrišćanstvo, da nije hrišćanstvo, pogrešno je, zato što on stavlja sebe na prvo mesto. Znači, isto to radi Joram ovde, i zbog toga bi je definišnja kao osobu koja radi zlo pred Bogom. Ja isto, znači, razmišljam o sebi, znaš, ti treba da miš sebi čitam ove stihove, da li moj život, znaš, da li u mom životu sve što se dešava se okreće oko mene? Da li se u tvojom životu sve što se dešava okreće oko tebe? Znaš, da li si ti osoba koja moraš da imaš apsolutno slavljenje u tvom životu? To znaš da je pogrešno, da? Meni je jako zanimljivo da, ako hoćeš kući pogledaj, pogledaj u Markom evanđelju 8. glavi 35. stih. Znači, Isus govori strašne reči čovjeku koji živi samo za sebe. Znači, čovjeku koji je paranoičan. Govori mu strašne reči. Da ideš, da odeš, da uzmeš tvoj krst, da se odrekneš sebe, da ga slediš. Strašne reči. Ali sve radi da ne parafraziram, da pogledamo. Znači, Marko evanđelje 8. glava, 35. stih. Kaže ovako. Ako hoćeš kući, možda pročitaš malo ranije, malo kasnije, samo 35. E ko će dušu svoju da sačuva, izgubit će je. A ko izgubi dušu svoju, meni radi, evanđelja, onaj će je sačuvati. Mislim, koji stihovi protiv života koji je potpuno egocentričan? Znaš, svako od nas ima u sebi taj neki, znaš, osobu kao što je Jeroboam. Znaš, osobu kao što je Joram. Osoba koja hoće da se probudi i da bude najvažnija osoba u tvojom životu. Tako smo živjeli bez Isusa, jel da? I sada kad hodeš s Isusom, Isus kaže treba da umreš za sebe. Znaš, trebaš da budeš spreman da daš svoj život za mene i onda ćeš ga dobiti. Ako hoćeš da ga sačuvaš, ako hoćeš da ti budeš osoba, znaš, da bude sve dobro, izgubit ćeš ga. Mislim, koji stihovi protiv ovako nekog mentaliteta u kom živi Joram koji sledi Jeroboama? Uglavnom, znači, razumemo u čemu je problem Jorama, znači, razumemo njegov mentalitet. I znaš, nek Bog čuva tebe toga, nek Bog čuva mene toga. Znaš, da ne budeš osoba koja... Ja ne znam stvari kako možeš biti hrišćan i znaš, da slediš Isusa i da imaš ovakav mentalitet. Pošto to su dve drugačije prirode i stvari koje se ne slažu, ne? Živiš za Isusa i spreman si, znaš, da daš svoju dušu, sve na tijel. Da izgubiš sve, opet ne gubiš ništa. Znaš, da imaš Isusa, imaš nebo. I dobija život. Ako hoće da ga sačuvaš, znaš, paranoji, nemoj ti ću od mene, uradit ću bilo šta, bit ću dobar i, znaš, reći vam šta vam se sviđa, samo da ne odete i, znaš, staviš te teladi, izgubit ću svoj život. Jako zanimljiva osoba. Uglavnom, čitamo dalje, vidimo, znači, današnje događaje u trećoj glavi. A Meza, car Moabski, imaše mnogo stoke i davaše caru Izraelovu 100.000 jaganjaca i 100.000 ovnova po runu. Ali, kad umre Ahab, odmetnu se car Moabski od cara Izraelova. Znači, ovo je nešto se desilo pre ovog današnjeg događaja.
pre treće glave, kad je Ahav, taj loš kralj, umro i kad je njegov sin Ohozije počeo da vlada, ovaj kralj Moabski je plaćao taksu Izraela. Ali kad je Ahab umro, ovaj kralj Maza, Meza, je poludio. Maza, razumiješ, se iznervira i glavno odlučio više, neću da plaćam ništa. Tako da nije slao te ovce više tamo zbog... Glavno se pobunio i sad tu dolazi do problema. Znači, sada Ahab više nije ovde. I sad čitamo dalje, kaže 6. stih. A car Joram izađe u to vreme iz Samarije i prebroji svega Izrael. Znači, sprema se za borbu, razmišlja, ovaj se buni protiv nas. Mobi, inače, znači tamo negde u centralnom delu Izraela, s druge strane, Mrtvog mora. Znači, tamo je Moab. To je, inače, uvek su bili neprijateljski raspoloženi prema Izraelu i uglavnom sad su se pobunili, Ahab je umro i sada Joram skuplja znači, ljudstvo i kaže, otide te posla k Jozafatu, Jozafat je dobar kralj u Judi dole, znači posla k Jozafatu, caru Judinu i poruči mu, car Moabski odmetnio se od mene, hoćeš li ići sa mnom na vojsku, na Moabce? A on reče, hoću, ja kao ti, moj narod kao tvoj narod, moji konji kao tvoji konji. I za toga reče, kojim ćemo putem ići? A on reče, preko pustinje Edomske. To bukvalno znači, ići ćemo kroz Judu, znači ja ću krenuti iz Izraela od gore, doći dole kod tebe, jer obome, otići ćemo dole u Edom i kroz pustinju ćemo da ih napadnemo, znaš, od dole, Moabce, to je plan. Ali ono što mi je jako zanimljivo, znači ponovo susrećemo se s Jozafatom. Jozafat, ne znam da li ti je poznat 7. stih, drugi deo, ali ovo sam da čuli, jel da? Ako se dobro sećaš, jel da? Kad je Ahab imao problema, Ahab je pitao isto taj zao kralj, je pitao Jozafata, da li ćeš doći da se borimo, da uzmemo taj filistijski grad, pošto treba nama da pripada. I ovaj kralj, Judin, Jozafat je rekao, moj narod kao tvoj narod, moji konji kao tvoji konji. Znači, idemo, borit ću se. Znači, mi smo zajedno. I ako se sećaš, Jozafat je bio nevjerovatna pomoć u životu Ahaba. Ja mislim da je kroz Jozafata Bog produžio dane Ahabu, tom zlom kralju. Ako sećate, Jozafat ga je uputio ka Božjoj reči, da pitaju proroka šta kaže. Znači, da ne vjeruju o njegovim prorocima, 400 lažnih proroka, nego da pitaju šta kaže stvarno pravi prorok, Ilija. I u stvari ne, nego ni Ilija, nego je ne, drugi prorok bio u pitanju. Ali uglavnom, razumio je Ahab da umrećeš. I onda nije poslušao, tako da tamo je bio do kraja ovaj Jozafat, da nekako svetli njegovom životu i u toj bitci Ahab izgubio život. Ali razmišljam, Bog je koristio Jozafata u životu Ahabova do kraja. Da bude tamo s njim, bukvalno su se zajedno borili. Ako sećate, Jozafat je imao na sebi kraljevsku uniformu, Ahab je skinuo i stavio je kao uniformu običnog vojnika da se negdje izdaje kada je kralj i nekoga je slučajno ustrelio. Ali Bog je uradio kako je rekao, znači Božja reč je obistinila u životu Ahaba, ali ovaj čovjek je bio tamo do kraja, da mu svetlje, da ga upućuje ka Božju reč. I razmisli šta radiš, razumiješ, slušaj Božju reč, nemoj slušaj lažne proroke. Nije uspio, nažalost, ali je pokušao da svetlje. I razmišljamo koja je zanimljiva osoba. Ono što je opet zanimljivo, što možeš da vidiš, ja mislim te u 17. glavi, u drugoj knjizi Dnevnika, isto Jozafat pomaže Ohozi. Znači, kralj koji je nastao posle Ahaba, njegov sin, zajedno mu je pomagao, jel da, pa su išli, trebali su da idu kao zajedno da po neko zlato u Ofir, ali Bog je uzeo i razbio te lađe. I uglavnom, onda je Jozafat ukapirao, e, nije dobro, nije Božjevo da pomažemo ovom čovjeku, pa ga je ostavio. Jako zanimljivo. I sad vidimo na kraju ovde, treći put,
pomaže trećem kralju u Izraelu. Lošim kraljevima, a mu pomaže ovdje. Idem tamo gdje što idem ja. Nevjerojatna osoba, jel da? Mislim, posebna osoba, ja ga nevjerojatno cenim. E sad, ono što je zanimljivo, ako hoćeš pogledaj u drugoj dnevnicima u 19. glavi, ima jedan zanimljiv događaj. Nakon što je Ahab umro, došao je prorok do Jozafata, do ovog kralja, koji je pomagao svim ovim lošim kraljima, i rekao je, pomažeš onom koji mrzi na Boga. Pomažeš onom koji je Boži protivnik. Zbog toga se digao Boži gnev na tebe, pa jako znam iz stihovi, ali zbog toga što si odlučio da tražiš Boga, bit će sve u redu. Ja malo parafraziram, ali nevjerojatne stihove. Jel'a? Nevjerojatna osoba. Ako bi danas razmišljao o ovom kralju, on je osoba koja je konstantno s nekim prijateljima, koji su potpuno u svetu, žije protiv Boga, naš bore se i tamo je svetlin. To je Jozafat. Znači tamo je, na neki način, Izrael i ljudi su protivnici. Sadaš, jesu braća, ali kako se razdvojilo carstvo, protivnici su i nije bolje se vole. Mislim, ovo je retko da nađeš ovog kralja. Ne, on dolazi kako moj narod, tako tvoj narod. I to tri put se dešava, sa tri kralja. Neverovatna osoba. I skoro da se Boži, da je, skoro, znači, Boži gnev se digao na tebe i o zapote. Kome to pomažeš? A se nije digao. Jako zanimljivo, kuda je upozorenje ili šta Bog hoće da kaže s time? Ali da tražiš Boga, bit će sve u redu. Jer ja mišljam, je, koji primjer? Koji primjer za nas danas? Da budeš osoba koja si pored tvojih poznanika, znači koji su tamo negdje umra, koji su možda tvoji protivnici čak. Da budeš tamo blizu njih, znači da imaš otvorene vrata za njih, da imaš otvoreno srce za njih, ne da ih posmatraš kao ti protivnik, grešnik, fuj, nego da budeš spreman da pomogneš. Jozafat je živeo uvijek na toj nekoj granici, da je Bog mora da kaže, gnev se digao, ali nije. Zašto tražiš mene? E sad, dakle, upozorenje tebi i meni. Zašto, jel da, hoćemo da pomognemo, pazi i budi oprezan. Budi oprezan. Pogledaj, znači, u Novom Zavetu, u Galaćanima, u 6. glavi, u 1. stihu, neke stihove koje su danas aktuelni, kao što je taj prorok rekao i u Zapatu, Bože, gnev se digao na tebe, ali okej je. Znači, ovo je za nas danas. 6. glava, 1. stih, Galaćani kaže, braćo, ako upadne čovjek u kakav greh, vi duhovni ispravite takvoga duhom krotosti, čuvajući sebe, da i ti ne budeš iskušan. Znači, vi koji služite drugim, vi koji imate poznanike, koji se naš bore, kojima hoćete pomognete, znači, pazi, ovaj stih uzmi, znači, braćo, ako upadne neki čovjek u greh, znači, vi duhovni, znači vi koji ste duhovni, koji hodate, ispravite takvog čovjeka sa duhom nežnosti, krotosti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan. I ti si čovjek, znaš, možda padneš, pazi. E sada, ovaj stih hodaj s Bogom, jel'a? Ako hoćeš da pomažeš drugima, hodaj sa Bogom. Znači ti imaj zajedništvo s Isusom svaki dan, budi jak. Čuj njegovo srce, kao što je Jozafat i odlučuje traži Boga, jel'a? I Boži gnev se nije digao na njega, uglavnom, tako Isus neće dići ni na tebe. Zašto hodaš s Bogom? Ako ne hodaš s Bogom, hoćeš da pomogneš nekoj osobi koja je neke mjestima s kojima ti ne možeš da se snosiš, slab si, postoji šansa da se digne Boži gnev na tebe, ne Boži gnev, ono, pakao, ali da padneš, zato što nisi čuvao sebe. Nisi hodao sa Bogom, kao ti voliš tamo te ljude, u stvari znaš da si na mjestu koje je, znaš, nije dobro. Ja recimo, ne znam moje granice. Znaš, uvijek kada mi prijatelji koji nisu hrišćani zove da se nađemo, ja, sad ću ozbiti brutalan primjer, samo da razumeš, ja ne odim s njima da im svedočim u striptease bar. Mislim, razumeš logiku. Zašto tamo nemam šta da tražim, nema veze.
Šonju jedan kao, ne idemo, ako hoće da zgovaraju za mnom, idemo, dođu crkva, ne. Znaš, ajmo, uglavnom ode na palić, četan se s njima, znaš, tamo je neutralno mesto, ono, priroda je malo njima da udišu čist vazduh, dobro im dolazi, dobro i meni, razumeš, pričamo, i uvijek je super. Znaš, pazim, čuvam se, čuvam sebe, razumeš, čuvam moje srce. Tako isto ti budi mudar, pazi. Znaš, tamo ono što je tvoja slabost, znaš, Bog ti govori, kuca ti na srce, razumeš, i upali sa alarm. Pazi, budi mudar, hodaj s Isusom, budi jak, zaštiti sebe, da im mogu da pomogneš drugima. Inače, šta, ako hoćeš pomogneš njima, izgubiš, znaš, svoju dušu, razumeš? Mislim, razumeš mudrost u svemu tome. Jozafat je bio čovjek na granici. I treba da budem ja takav i to je primjer. Ali uzmi, hode, naš Bogom. Znaš, da zaštiti sebe tamo i idi. Naš Bog... Neko je, ja mislim, to Augustin rekao, da voli Boga i radi što hoćeš. Tako je, da? Voliš Boga, imaš veliku slobodu. Znaš, hodeš s Bogom, imaš veliku slobodu. Kad ne, onda znaš, ne. Uglavnom, Jozafat ne rad nosi, znači tamo gde moji ljudi idu, tamo gde tvoji ljudi idu, tamo gde moji ljudi, pomoć ću ti. I ovdje vidimo treći put istu stvar. Uglavnom, 90. tako izađe car Izraelov i car Judin i car Edomski. Jako zanimljivo da kako su prolazili, pokupili su cara Edomskog. E sad ovaj car Edomski je osoba koju je Jozafat, kralj Judin, postavio da vlada nad Edomom. I Edom je u ovom vremenu plaćao takse Judi. Tako da znaš zašto su, inače su bili neprijateljski raspoloženi protiv Izraelaca i mrzili su ih. Znači, usput pokupe i Edomce, tako da tri kralja idu, Izrael, Juda i Edom, idu da napadnu Moabci. Kaže, i idoše putem 7 dana i ne beše vode vojsci ni stoci koja izaše za njima. I reče car Izraelov, znači to je Joram, naš paranoičan kralj sa telima, naš koji hoda kao Jeroboam, šta misliš, šta je, o čemu je on razmišljao ceo put? On je razmišljao kako izgleda. Znaš, ima gledalo sigurno, ej, nije ovaj vetar, ovaj pustinski vetar mi nije pokvario friz. Ej, kako izgledam sa strane? Ej, mom, kako? Jesam, okej. Okay. To je, on razmišlja o sebi. Znači, ide i uglavnom, nestalo je vode, 10. stih kaže, jao, dozvao gospodin ova tri cara da ih preda u ruke Moabcima. Znači, on razmišlja, nema što da pijemo, evo, gotovi smo. Bog nas je pozvao da umremo. Znači, ovo je Boži plan da nas ubije. Ko razmišljaju? Znači, razmišlja o sebi, posmatra svoj život, analizira sebe, analizira okolnosti i rezultat te analize je to umrećemo da što je Božja volja. Bog hoće da ubije Jozafata, hoće da ubije mene i hoće da ubije cara Edomskoga. I to je to, zbog toga je suša. Evo kao, šta? Kako razmišlja ovaj čovjek? Pazi, ovo što viš u ovom stihu, to je ono što mi kažemo kad neko počne da šizi, razumeš? On je počeo da šizi kao mala devojčica, da histeriše. Ja, umrećemo, razumeš, to Bog hoće nas ubije. Ti nekad šiziš, sigurno šiziš, jel da? Kad god uzmeš, analiziraš sebe, znaš, kad god uzmeš i izbaciš Boga iz računice u svom životu, znaj da će rezultat toga da bude isto što vidiš u životu ovog čovjeka. Šizit ćeš, vrištat ćeš, rećeš, ovdje nam je kraj, ne mogu da preživim ovo. To je tako. Sad, znaš, to je tako, to je činjenica i uglavnom, ovo što vidim u njegovom životu, ja ne mogu da kažem, to je negde daleko, razumeš, o, ne znam o čemu se priča ovde, to si ti, to sam ja, šizimo, razumeš, nema vode, šta će biti, nema para, šta će biti, umrećemo, znaš, ne, dolazi računi, jo, nema, odiš u prodavnicu, nema šećera, poskupit će šećer, poskupit će voda, poskupit će benzin, bla, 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 i uvijek ista priča godinama, jel'a? Godinama
ista priča da ćemo da umremo. I opet nisi umro. Kapiraš? A tako smo, odmah šizimo. Prvo uzmeš, računaš, matematika, i ne stiš Bogu računicu, gledaš novčanik, računaš digitalan, ubadiš u kompjuter, znaš podatke, a mi potoš sam gotovo, umret ćemo, znaš. E, ajde, smiri se malo. Znaš, sad ovde ovom čovjeku treba jedan šamar da se smiri, da uzme da skine oči sa sebe, znaš, da stavi oči na Boga. Ali ovaj čovjek ne hoda s Bogom, nego ovaj čovjek hoda u religiji samog sebe, razumeš? Sa mnom ljudi, sa mnom naš, u religiji Jeroboama. I uglavnom, hvala Bogu, nije sam, 11. stih kaže, a Jozafat reče, ima li tu koji prorok gospodinov, da upitamo gospodina preko njega? A jedan između sluga reče, Izraela, reče car Izraela odgovori, reče, ovde je Elizej, sin Safatov, koji Ili polivao vodom ruke. Tada reče Jozafat, u njemu je reč gospodinova. I otideše ka njemu car Izraelov, Jozafat i car Edomski. Ponovo Jozafat svetlju životu ovog čovjeka, jel'a? Ovaj čovjek šizi, Ajde, nazivamo proroka Božijeg i da pitamo šta Bog ima da kaže o ovome. Ajde vidimo šta je... Šta Bog ima da kaže o ovome? Pazi, ovo je lek za... Napomeni neki pauk. Ovo je lek za... To kad čiziš. Odmijem. Znači, tako jednostavna formula, ali ovo je lek. Sljedeći put kad te uhvati... Znaš, to da šiziš... Ramišlja o tome šta je Jozafat rekao ovom kralju. Ajde da pitamo šta Bog ima da kaže u vezi ove situacije. Razumeš? Suviše gledaš stvari iz tvoje perspektive, suviše analiziraš sebe, znaš, onda počne panika, nema vode, umrećemo. Ajde vidimo šta kaže Bog. Da vidimo šta, kako on vidi na ovu situaciju, pošto on vidi bolje nego što ti vidiš. On vidi prošlost, vidi sadašnjost, vidi budućnost. Ajde vidimo, znaš, Jorame, šta kaže Bog na ovo? Jel'a? To je uvijek lek za tebe i za mene. Da čuješ Božju reč. Da vidiš šta Bog ima da kaže na tvoju situaciju. Tako da sledeći put, pre nego što počneš da šiziš, kao što ovaj čovjek radi, kao što ja nekad radim, kao što ti nekad radiš, znaš, uzmi, sjeti si reči Jozafatovi, ajde pitamo Boga, ajde se molimo, bukvalno, i da vidimo kako Bog vidi na ovoj situaciji. Vidjet ćeš da Bog vidi na tvojoj situaciji mnogo drugačije, jel'a? Ima nešto što Bog ne može da uradi, razumiješ? Ima neke situacije koje Bog ne može da reši. Ja ovaj danas sam razmišljao o tome zbog toga što se neko bio u tim situacijama, u tim vodama koje su no, kao nemoguće. I onda mi je Bog onako odveo novi zavet, neko je postavio na Isusa. Isus je bio u mnogim situacijama, jel'a? Kada čitamo, znači, Isusov život u Novom Zavetu, možeš da vidiš da je često, znači, bio izazvan i ti događaji koji su okruživali njegov život su bili nadprirodni, bukvalno. Nekad prirodni, kad se govori o nekim pričama, ali u bilo kojoj okolnosti u kojoj Isus bio, u bilo kom događaju u kom Isus bio, Isus je izašao pobedonosno iz tog događaja, ne? Nađi mi jedan događaj gde Isus mora da, kao izvini, kao farizeji vi ste upravo, razumiješ, ja kao ne znam šta pričam, razumiješ, skroz sam se zbunio sada. Kako god okreneš, Isus je izašao pobedonosno. Na kraju života, u stvari ne na kraju, mislim, kao kraj života Isusa, nema kraja, bez Bog je, ali i kad je umor na krstu, ispravo da je izgubio, međutim, izašao je pobedonosno iz toga. Tako da razmišljam, da li ima neke situacije iz koje Isus ne može da izađe kao pobednik? Nema. Izađe uvek kao pobednik. E sad, moj domaći, tvoj domaći, zadatak je to da uvek budeš tamo gde je Isus. Svataš? Da ne budeš tamo gde on nije, nego da budeš tamo gde je on. I onda ćeš izaći i ti iz te situacije koja okružuje tebe, koja te davi, koju misliš da ne može da se reši pobedonosno. To je tako. Znači, ovo nisam rekao
Ovo nije kao moguće da se desi tako, kao ako šta znam, ovo je činjenica. Znači, imaš u Bibliji napisano, Isus je, znaš, nema poraz u njegovom životu. Tako isto neće biti ni u tom kad si sa njim. Zato što Isus ne gubi, Bog zna prošlost, sadašnjost i budućnost. Tako da, jako dobar savjet, pitaj Boga što ima da kaže u tvoje situacije. Pitaj ga, moli se, smiri se, znaš, nemoj da šiziš, nećeš umreti, znaš, bit će sve u redu, moli se, i čuj od Boga. I ovo je dobro kad nam Bog otvori srce, da kada nam da svoje srce, kada nam da svoje oči da vidimo naš mali život, da se nekako udaljimo od sebe, da vidimo iz njegove perspektive naše okolnosti, da se smenjamo, jel da? Ja mišljamo, a zašto se ne brinemo iz ove stvari? Kad Isus rekao da se ne brinemo. Uglavnom, znači razumemo ovaj događaj, jel da? Kaže dalje, znači da pitamo Elizeja, on je pomagao, on je polivao ruke Ilije, što znači on je pomagao Ilije. Ali sad Ilija više nije tu, pitat ćemo njega. U njemu je reč Božja, kada je 30. stih. Elizej reče caru Izraelovu, znači Joramu, ovom lošem caru, šta je meni do tebe? Šta si došao vama? Bog vama. Kako volimo ove, znači ove starozavetne izjave. Kao nije kao, dobar dan, izvolite, kako da vam pomognem, ajde beži, okej. Okay. Kao ne ti dvijem facu. Kao šta je meni do tebe? Idi ka procima oca svojega i ka procima matere svoje. Znači idi ka procima Balovim i ka procima Aštarotinim. Idi i tamo, maj, beži od mene. Koji savjet? A car Izraelov reče mu, ne, jer Gospodin dozvao ova tri cara, tu smo došli nas troje, i Bog nas je pozvao, a Gospodin pozvao ova tri cara da ih preda u ruke Moabcima. Znači, ponovo šizi. Idi kod tvoje proroka, neću svu toga što Bog nas je pozvao da umremo tu danas u borbi sa protiv Moabaca. Znači, šizi dalje i kaže, 14. Elize reče, tako da je živ Gospodin nad vojskama pred kojim stojim. Da ne gledam na Jozafata, na dobrog kralja, cara Judina, ne bih mario za tebe, niti bi te pogledao. Znači, ovo je stav ovog proroka, kako volim ovo, znaš, kao ajde molim te, ne znam šta, kao da tu nije ovaj dobar kralj, Jozafat, koji hoda s Bogom, znaš, ne bih s tom sad ni prijet, ne bih te ni pogledao, razumiješ. A zbog toga što je on sad tu razgovarao s tom. Zanimljivo da tu Elizej baš ne može da ga trpja kasnije, će vidimo kako budemo proučavati drugu kraljevima, bit će nekako prijatelji. Znaš, Bog će koristiti Elizeja u životu ovog čoveka. Ali uglavnom, znači, da nije tu ovaj dobar kralj, ne bih te ni slušao. Kaže dalje, 15. stih, nego sada dovedite mi gudača, i kada gudač gudeše, dođe ruka Gospodinova na njega. I onda često stigaće da prorokuje. A zanimljivo, pozvao je svirača. Znači, bukvalno, jevrejska reč govori o tome kako uzimaš i udaraš ili nešto ili prebiraš. Znači, ne znam sad, o kom se instrumentu radi, nije mi jasno, baš sam probao da shvatim o toga što se govori o udaranju, kao recimo kad bubanj udaraš, a u isto vreme kad imaš gitaru pa sviraš se prebireš. Znači, ne znam o čemu se radi, neki instrument, super. Uglavnom mi je zanimljivo da je pozvao, znači, tu osobu i kroz ovo slavljenje je došla ruka Božja na Elizeja i vidjet ćemo, čuće Božje srce i reći će ovim ljudima šta će biti. I ponovo, znači, dolazi na više slavljenje. Sve više se neko ubeđen da hrišćanstvo mora biti propraćeno sa gitarama, sa bubnjevima, sa klavirima, sa violončelima, znaš, sa instrumentima. Znaš, mora. Ozbiljno. Znači, to je deo. Kad pogledaš u Novom Zavetu, bio je deo, jel'a? Kada pogledaš u Starom Zavetu, slavnje je nešto posebno. Jer ja nešto kada sam imao subotu večer slavljenje, meni to bilo nebilo kao, to. Onako sam se molio, slavio Boga, i bukvalno Bog mi govori. Sedimo tu, slavimo Boga i Bog mi to govori da onako, ja mišljam, moram da zapisujem ove stvari, mislim, šta se dešava sa mnom, mislim, ja poludio ili šta. Bilo nevjerovatno.
Znači, meni je bilo posebno vreme da je Bog izlio duh. Uglavnom, znaš, ako sećaš kad smo proučavali, kad smo proučavali o Saulu, kaže da je Bog izlio na njega zao duh od gospodina. Bog je pustio zao duh od gospodina da muči Saula, i kad bi došao David kad je svirao u harfu, kad je vodio slavljenje, kaže taj duh bi ga napustio i onako smirio bi se Saul. Ja mi mišljam, je. Prvo da razumeš taj stih. Slavljenje je duhovna stvar. Nekako ide u prostore duhovne i ne razumem kako, ali ne prete gubi teritoriju nad tobom kada počneš da slaviš. Pod jedan, pod dva, onako ideš i kada dodiruješ Boži tron. Svataš, kada onako staviš pred njega, slaviš ga i posle vrataš ovde u realnost i kao okej, okay, ali onako čuješ Božje srce. Slavljenje. Slavljenje iznad teologije, samo da znaš. Teologija se završava nauka o Bogu, slavljenje iznad toga. Slavljenje ima u sebi, znaš, emocije i onako, a i, znaš, donosiš Bogu stvari koje nisu teološke možda, nije bitno, donosiš mu sve i slaviš ga, razumiješ, za ono što on jeste i više od tvojih potreba. Mi nekad ne znam slavimo Boga, ozbiljno. Znaš, znamo da se molimo, i onda kad te da ga slaviš, dođeš mu s tim stavom da možeš moli na svoju listu mu, razumiješ, baciš ono kao ne, slavljenje, znači ne da mu da uzmeš, ok, govorimo, ne, nego da ga slaviš ko on jeste, on je Bog, razumiješ, da mu daš hvalu, i to je slavljenje. Šta se desi onda? Desi to da Bog uništi neprijatelje ispred tebe, kao što je uradio sa Jozafatom, vidio sam pre par nedelja. Desi se da znaš, demoni beže, ne znam šta. I desi se da Božja ruka dođe na Elizeja i da čuje Božje srce, tako isto na tebe. Pazi, nemoj, hrišćanstvo ne ide bez instrumenta. Znaš, da je to možda, ako nemaš drugi instrument, imaš srce i pesme stavljene, zahvaljivanje i, znaš, uglavnom povezane. Povezane i tako treba da bude. Tako treba da bude, uglavnom. Znači, došao čovjek, počeo da svira, i kaže 16 stih i reče ovako veli gospodin, načinite po ovoj dolini mnoge rupe u zemlji, jer ovako veli gospodin, nećete osjetiti vetra, niti ćete vidjeti kiše, ali će se dolina ova napuniti vode, te ćete piti i vi i ljudi vaši i stoka vaša. Pa i to je malo gospodinu, nego i Moabci će vam predati u ruke, i da skopaćete sve tvrde gradove i sve izabrane gradove i posjeći ćete sva dobra drveta i zaroniti sve izvore i vodene i svaku njivu dobru potrćete kamenjem. Znači, ovo je Božja reč. Ok, Jorame, možeš da se smiriš, zato što Bog kaže ovako, nećete umreti od gladi, od žeđi, sutra će biti toliko vode da ne možeš da veruješ. I neće biti kiše, nego neko će doći voda, nadprirodno, jel'a? Tako da bit će vode, i ne samo to, nego ćete se pobedi s Moabcima i pobedit ćete ih. O, kako je dobra Božja reč. Mislim, kad čuješ Božje srce, jer ja mišljam da ja uvek čujem Božje srce i da se uvek držim šta Bog govori, ne bi nikad šizio, jel'a? Problem je kada gledam u sebe, kada počnem da analiziram, na, kao ovaj čovjek, ovo je Božja reč. I sad, 20. stih, idemo da vidimo kako se ovo obistinilo. A ujutru, kad se prinosi dar, gle, dođe voda od Edomske i napuni se zemlja vode. Znači, pijte vodu. Evo, znaš, Bog im daje, Bog ih sprema za rat. Treba im snage, treba im hrana, treba im voda, tako da Bog im daje ih, čeka ih borba protiv Moabaca. Tako da evo i kraj 21. stih, a svi Moabci, čuvši da su izašli carevi da udare na njih, sazvaše sve koji se počinjahu pasati i starije, znači oni koji su mogli da stavi na sebe te neke opasače vojne, znači to su vjerojatno neki tineđeri, ko zna, pa i stariji, i stavljaše na granicu, čuvaju granicu svoju sa štitovima, sa šlemovima, sa u ratnoj opremi, a ujutru kad ustaše i sunce ogranu,
nad onom vodom, ugledaše Moabci prema sebi vodu gde se crveni kao krv. Znači, zanimljivo, njima je ta voda iz reka izgledala kao da je krv. I gledaju, Moabci razmišljaju kao, šta? Razmišljaju, razumeš, po onome što vide. Računaju, kao što svaki fizički čovek bez duha, znaš, posmati, razmišlja, šta je ovo? Nije bilo kiše, nije bilo vetra, odjedno voda i crveno je, razumeš? Šta se dešava? Kao krv izgleda. I kaže dalje, rekoše, znači on njihov zaključak u 20. stihu, krv je. Pobili su se carevi, jedan drugoga pogubili. Sad dakle, na plen Moabci. Znači, ovi se pobili, razumeš? Kako je dobro, krv, idemo da pokupimo plen sa leševa, da skinemo njihove lančiće, njihovo oružje i je kako je dobro, ne možemo da verimo, krv. Uopšte nije krv, jel da? Ne vide dobro, ne razmišljaju dobro. Znači, krenut ću borbe i ćemo, znači, poći rat i izgubit će, zamijenut ćemo da vidimo to. Ja često razmišljam, kad sam on čitao, ovako razmišlja čovek bez Bože reči, bez Bože perspektive u svom životu, razumeš? Ono što vidi, to razmišlja o tome, to kalkuliše i na osnovu ono što vidi, tako i radi. Krv. E to je krv. I onda razmišljaju, pobili su se, idemo daleko od istine, uopšte se nije to desilo, da? Živi su i zdravi, tamo čekaju, razmišljaju za drveta, da oni dođu, da naš počne rat. I u stvari, počne rat. Ja vam pravim, još nadam se da ti nisi osoba koja razmišljaš kao ovi Moabci. Ti ja ne moram biti takvi, razumeš? Znači, ti možeš da znaš više nego što običan čovjek zna. Običan čovjek tako razmišlja. Bit će kiše danas, znači, neđe na plažu. Upravo je. Ako ne želi da, možda, znaš, možda ima ko voli da kisne, da se kupa, da veš ili da, ne znam. Znači, rezonuješ kako svako rezonuje. Ti kao hrišćanin ne moraš da rezonuješ, ne moraš da se baziraš samo na ono što vidiš. Čak što više ne bi trebao, jel da? Biblija govori da ne hodamo po gledanju, nego po veri. Ti možeš tvoj život i tvoju budućnost da zakačiš na Božju reč, na ono što ti Bog kaže, i možeš da planiraš tako, na osnovu onoga što ti je Bog rekao, i možeš tako da hodaš. Što je mnogo više nego samo vidi krvi, razumeš? Vidimo to, ajmo, Moabci, i nisu pravo. Samo treba pitaš Boga šta njegova volja, jel da? Samo treba kažeš, ajde vidim šta Bog ima kaže za moju situaciju. Da li je ovo stvarno krv? Da li je njegov volja da krenem? Da li je njegov volja da stane? Uglavnom, kako god ti nisi kao Moabci, pošto si hrišćanin, hodaš s Bogom, pitaj njega. On zna budućnost, zna tvoju budućnost. Meni je ovo nevjerovatno. Kad god razmišljam o tome, znaš, onako neki mir mi oblije srce da imam vezu u nebu. Imam vezu u večnosti koji može da mi kaže šta će biti sutra. Inače, kao govorimo o ovome, malo skočim u stvari koje ćemo vidjeti, uskoro vidjet ćemo kako neprijatelji Izraela je frustriran Izrael zbog toga što šta god da oni planiraju, Izraelci se sklone odatle. Vidjet ćemo, znači onda pitaju šta, reći zbog toga što je tamo Elizej, naš Boži prorok i Bog im naš govori svaki korak ispred naših ratnih poteza, izbegnu, razumeš, naše stele i naše planove. Uglavnom, treba tvoj život da bude baš takav. Čuoš od Boga, znaš, i slediš ga, i tvoj život uvek izbegne neprijateljske zamke. Tako da ovi Moabci su upali u zamku, znaš, što ne hodaju s Bogom normalno, i naši kreću borbu. I kaže ovako, 28. stih i car Moabski, 25. stih i gradovi njihove, 24. stih, izvinite. A kad dođeše oko Izraela, podigoše se Izraelci i razbiše Moabce. Te pobegoše ispred njih, a oni uđeše u zemlju Moabsku, bijući ih. I gradovi njihove raskopaše i na svaku dobru njih obacivši svaki
po kamen, zasuše je. Znači, njive su im blokirali sa kamenjem. Mislim, to je neugodno. Znači, da imaš kamenje na njivi, cijela tvoja njiva je puna kamenja. Znači, nemoj se kako da obrađuješ tu njivu, razumiješ? Znači, svaki vojnik je bacio jedan kamen i njiva je bila pokrena kamenjem, nemoj, ne znači. Znači, uništavaju njihovu ekonomiju u suštini. Znači, gradove njihove ruši, njihove njive. A, i kaže da, znači, sve izvore njihove su zakopali, vodene izvore, sva dobra drva su posekli, tako da smo ostavili kamenje samo u Ki-Ra-Rasetu, koji je glavni grad Moabske zemlje, i opkoliše ga pracari i stadoše ga biti. To su pracari koji imaju kamen, znači, bacili su kamenje taj grad, uglavnom, znači, počinje opsada ovog glavnog grada u Moabu, zemljeo. I kao je 26. stih, a car Moabski, kada vide da će ga nazvati vojska, uze sa sobom 700 ljudi koji mahaku mačem da prodru kroz vojsku cara Edomskoga, ali ne mogaše. Znači, car Edomski, on je pretpostavljen najslabija karika od ova tri kralja, tako da idem tamo gde su Edomci i nije uspio da pobegne naš odatle. Znači, ovaj kralj je zatvoren tamo u tom gradu, u glavnom gradu Moaba, i kada je 27. stih tada uze sina svojega prvenca, koji treba da bude car na njegovom mestu, i prinesi ga na žrtvu paljenicu na zidu, tada se podiže velik gnev na Izraela, te otidoše odande i vrateše se u svoju zemlju. Jako čudan kraj. Jel da očekivao da će biti kraj, pobedili su gotovo? Ne. Nisu, sad nisu, znači, kasnije će joj zapada pobedi u onom događaju kada, koji su već preučavali, ali kroz slavljenje će da padnu ovi ljudi, uglavnom, jako zanimljiv kraj. Znači, tu je ovaj čovjek koji se zatvorio u tom gradu, ovaj je gazio kamenjem, sve ostalo palo, i ovaj ne zna šta da radi, i u tom nekom, znači, nekoj histeriji je uzeo svog sina i žrtvo ga. Sad, ovo je bilo, znači, bukvalno, žrtvovao je Hemohu, znači to je glavni bog Moabaca, inače sličan kao neki drugi, uglavnom, žrtvovao su se deca tom lažnom bogu. Ovaj čovjek je žrtvovao svog sina na zid, znači pred ostalim Moabcima i pred Izraelcima, koji treba da bude kraj sledeći. Znači, bukvalno, ono dao je sve svoje, tako da sa ove strane, Moabci su poludili, idemo, razumeš, Izraelci su razmišljali šta se dešava, razumeš ovo, ne možda da verujem, ovi su ozbiljni, razumeš, žrtva svog sina. Što jako dobro predstavlja kulturu ovih naroda koje je Bog usudio. Znači, ovo je bilo nešto da žrtvaju svoje deci, to je bilo normalna stvar. To je kao danas kada ljudi idu se prekrste, razumeš, ili idu, naš, ne znam, da zapale sveću, to je bilo tada ide žrtvaš dete, za plodnu njivu, razumeš, za šta znam. Ali kad radiš, ovaj čovjek radi potpuno budalaštinu. Zašto je ubio svog sina? I ovako su slabi, sad je oslabio svoju vojsku za još jednog čovjeka. Ali je totalno nakaradan događaj. Totalno čudan događaj. Na kraju ovog događaja Izraelici beže, jer su Moabci poludali. Ja pretpostavljam da je ovo strah. Kralj je ubio svog sina, možda sam ja sledeće. Znači, ovaj način kako inače muslimani funkcionišu kroz strah. Ali, znači, to je neka druga tema. Ono samo želim da razumeš da su Izraelici otišli, pobegli su, digao se velik gnev na njih. Ja lično, znači, ovo je lično moje mišljenje, ne moraš se slažeš s time, ja lično mislim da nisu trebali pobeći, da što je Bog rekao da ću vam ovo. Jel'a? Znači, samo je trebalo da ostanu tamo, i da nastaje borbu, još možda sat, dva, otko znam koliko, možda dan, možda tri dana, i dobili bi ovaj grad. Ali su pobegli zbog toga što možda su uplašili, videli su da i ovi su poludili, da imaš ovaj ozbiljna stvar, žrtvo je svog sina. Nešto je u Izraelu nezamislivo, nešto je Bog zabranio, nešto odvratno. Otišli su i to je to. Uglavnom, ja mislim da nisu htjeli da od nego se bore. I opet razmišljam, kako mi je zanimljivo, nekada, mislim, imaš dve vrste borbe u Bibliji.
borbe koje Bog dovede svoj narod u njih i uvede ih u pobedu tako što je on pre njih već uzeo i razoružao je vojsku i ubio je svoje neprijatelje. Razumeš? Opet imaš drugu vrstu borbe, gde Bog dovede svoj narod u borbu, da im vodu, da im snagu, njih opskrbi i kaže, ne bojte se, ja sam s vama, idite, borite se i uzmite svoju ovu zemlju, pošto sam je dao vama, kao što je rekao Jošu, jel? Znači imaš dve vrste, gde Bog ode i sredi neprijatelja, i ono ako je dobro, i drugu vrstu gde ja i ti moramo da se borimo, ali nam Bog da snagu. I ajde da razumeš druge stvari, da razumeš još malo drugače ovo. Imaš dve vrste događaja. Jedan događaj je gde Bog otvori Crveno more, tako da Mojsije sa Izraelcima samo mora da prođe i ide u pustinju i ide u obećanu zemlju. Znači, Bog je otvorio. Imaš druge događaje, mislim drugi događaj, gde prvo sveštenik mora da stane na Jordan i onda Bog tek otvara Jordan i onda tek Izraelci ulaze u obećanu zemlju i da se bore. Razumeš razliku? Što misliš šta je lakše? Lakše je proći kroz Crveno more koje je Bog već otvorio. Svataš? Zašto je otvoreno, sam te da skočiš kao je i da uživaš, razumeš, u pejzažu, da slikaš, da staviš na Facebook. E, kako ribe, razumeš, super. Ali šta kad moraš prvo ti da iskoračiš, ti moraš staviš tvoju nogu i šta ako se ne desi, razumeš, šta će biti? Šta kad ti moraš da se boriš? Mnogo lakše kad Bog uništio, ne pitao je, ja, ako je super, hvala ti Bože. A šta kad ja moram da se borim? Razumeš, imaš dve vrste borbe. Ova vrsta je bila to da ih je Bog rekao da ću vam naš vaše i krenuli su dobro, ali nisu završili. Tako je Jošua krenuo, i onda vidimo, mislite, 13. glava, da kaže Bog Jošui, star si, vremenici, znači uskoro ideš kući, Jošua star si, ali zemlje ima još puno da se osvoji. I onda uglavnom, ta generacija Jošua se borila, osvajali su zemlju i na poslu sudijama vidimo da počinje dobro do prvog ali, ali ovi nisu istrali ove narode iz svoje teritorije, ali nisu to uradili. Uglavnom, znaš, sve slabi i slabi, što treba se bore. Ramišan, u tvom životu tako mu nekada će Bog da otre neprijatelj ispred tebe i hvala Bogu na tome. Nekada ćeš ti morati da se boriš. Ali ne boj se, jer će Bog ti da snagu. Bog će ti da prvo vodu da piješ, da imaš snagu da se boriš protiv neprijatelja. Jer znaš, kako je dobro. I s jedne i s druge strane njemu ide slava, svako on ti daje snagu, tako da ne boj se. Kao što Bog rekao Jošu, ja kažem tebi, Biblija govori meni i tebi, ne boj se, znaš, ja sam s tobom, znaš, ide u svoj sve što sam ti dao. Jer ja mišljam koliko ima u mom životu još predjela koje Bog nije osvojio, koje treba da osvoji. Ima. Ima u tvojom životu zbog toga što da je osvojio, mi bi već bili u nebu, jel? Bili bi završeno Božje delo. Ali još nismo. Imamo obećanje koje kaže da je Bog započeo dobro delo u tebi i dovršće ga u dan Isusa Hrista. Da li ti treba se boriš uz neke stvari, da će onda se bori, ne znam, ali znaj da je svako njegov vrat. I da će ti snagu. Tako da želim s time samo da završim, da u realnosti da su Izraelci te uplaša ovih, ovog ludaka koji je bio svog sina. On nije normalan. Realno, govoreći, izgubio još jednog čovjeka od svoje vojske. Ovo isto kao kada vidimo, kada je Bog izdao prokletstvo na faraona, i ako sjećate, došli su oni magi, znači možda su bili debeli, tako zamišljam, dva debela čovjeka, i Bog izlije žabe na ceo carstvo, i oni uzmu, isto tako uzmu naprijed svojim čarolijama, da još žabe dođu na faraona. Ja mišljam, vi ste budale. Zašto ne vidite, ako možete naprijed čudo, neka te žabe odu. Znači još ste dodali, ovaj čovjek je još dodao sebi, razumiješ, mislim, izgubio je čovjeka koji treba bude njegov prestolonaslednik. Realno, Izraelci misle da njih sada pobegnu, ajde vidimo što Bog govori o Moabcima.
Znači, da vidimo ponovo iz Božje perspektive, Božje srce. Pogledaj psalam 6. glavu, vidite, 60. glavu, 8. stih. Inače, tri puta se spominje ovako nešto u psalmima. Kaže ovako, Moab je čaša moja iz koje se umivam. Na Edom pružit ću obuću svoju, pevaj mi filistejska zemlja. Da skratim ovo, da ne objašnjam skroz, uglavnom, ako imaš posudu iz koje pereš ruke, da to znači? Lavabo, to ti nije najvažnija posuda u životu, lavabo. Moab je lavabo. E, domci se mesto tamo gde skinu svoje cipele. Moj orman za cipele smrdi. Mislim, ono što mi gleda se kaže, e, to su oni, to je realno, to šta? Izraelci su se pobegli, otišli su. Možda si ti nekada uplašio od neprijatelja kada, znaš, tvoje da se boriš, moje da se borim, Bog ne ode i ne sredi tog neprijatelja ispred, nego daje tebi snagu. I ti se uplašiš kada vidiš neki događaj, razumiješ, nemaš se desi, razumiješ, kraj. Ne boj se. Bog posmatra na tvog neprijatelja kao lavabo jedan. Ti se bojiš lavaboa tvog. Ne lavabo, samo da ne sam lavabo, samo da ne vidim lavabo, ne? Nema smisla. Mislim, Bog se ne boji nikoga, uglavnom, ali samo da kažem da, znaš, neprijatelj u tvom životu, znaš, Bogu nije ništa. Znaš, samo budi hrabar, budi slobodan i bori se proti ti stvari koje su tu, nemoj da staneš, nemoj da pobodneš, da izgubiš teritoriju. Kasnije, Jozafat je dobio Moabce tako što je slavio Boga. Znači, Bog je došao i ono su se pobili međusobno. Tako da, znaš, možda Bog, kad se uplašimo u svojoj milosti, dok ga slavimo, da pobedu tvojom životu. Ponovo slavljenje. Ali, ajde se stanemo da idem dalje, mislim da puno stvari smo, znači, dodirnuli ovo veče. Ajde smo odmah. Bože, hvala ti na tvoje reči. Bože, ja te molim, daj nam snagu u ovoj stvari koje treba da se borimo. Možda se ne uplašimo da ne pobegnemo, a Bože, tako i voli da nas uvedeš u svaku situaciju, da svaku situaciju ti rešiš, da ti otvoriš ispred nas crveno more, da ne moramo da hodamo verom, nego da možemo samo da hodimo bez vera, ali Bože, znam da ti uživaš kad ti verujemo. Bože, daj nam veru, ja te molim. Bože, molim te za one koji se bore sada, Bože, koji su u strahovima, koji šize, koji ne vide rešenje nekim stvarima. Bože, ja te molim, Bože, ti osvetli sa ono tvoju perspektivu na te živote, ja te molim. Bože, ti pokaži šta ti radiš. Bože, ja te molim, ti smiri ta srca Isusa i molim te, danas ono oči da vidimo kao što ti vidiš naše živote. Bože, naše neprijatelje kao što ti vidiš naše neprijatelje. Naše neprijatelje u našim životima, te stvari s kojima se borimo, koje jesu naše neprijatelje, ta iskušenja s kojima se mačujemo, koji tvojim očima jesu ništa. I Bože, ti jesi pobedio na krstu. I Bože, ja te molim samo da hodimo u tim pobedama. Budi nam snaga. I hvala ti na tvoje reči, tvoje ime. Amen.